Uzmi za mene. Koliko? Jedan brena. Pa nema veze, koliko ću? Daj, koliko stiže? Ja sam uzao 8. Dobro. Ti ćeš šta? Hvala. Dobro. Sve će ti pati. Snimaj me malo. Ideš? Evo me snimaj. Samo ti drži. Ajde. Kako je to? Da će mi dati vlast. Nije tako. Je to.